Ovo je ulica Akacija broj 29, a ovo je Erik, učenik koji vodi dvostruki život. Jer kad Erik pojede bananu, događa se neverovatna promjena. Erik postaje Bananamen, uvek spreman da stupi u akciju. Noćna patrola. Šef Rajhold, Erik, nazi smo se usretala sa zločina. Ovoga puta izgleda da reću o neprevijanim kriminalcima, o bandi opasnih. Stvarno, šefe Rajko? Jeste časta skautska reč, Erik. Toliko nas pozivaju da su nam telefoni potpuno poludeli. Dobro, šefe, znači novi posao za... Bananamena! Šta tu miriše, šefe? Kuvamo sumnjiženu u susednoj sobi. Ali oni nisu važni, Bananamene. Prava opasnost je ovdje. Pogledaj, to je banda opasnih. Hoću da dobro zapamtiš njihova stravična lica i pronađeš ih. A usput pazi na fantoma otimača tašni. Znaš? I tako dok je grad spavao, Bananamen je pošao u noćnu patrolu. Šta to vi? Da li bi te tajanstvene figure mogle biti banda opasnih? Ovo nije nikakav maskembal, drugar. Briši odavde. Zovem se Bananamen, maleski. I znam da ste vi banda opasnih. Ova banana je puna i neću oklevati da je upotrebim. Zato nazad, prema zidu. Ma, pogrešno si nam shvatio Bananamene. Da, mi smo učesnici. Ma da, ušli u sportski trofej, osvojili smo ih. U ovoj večernjoj školi, kako nas ne shvataš? Pa stvarno jeste, stvarno. A, tako. PM, bit ću vrlo pažljiv sa tako vrednom zbirkom. Okolo ima puno razbojnika, da znate. Nije valjda stvar. Nećemo vrlo upozoriti. Doktor mu je jednom pregledao glavu, ništa nije našao, čak ni mozak. U pomoć! Ostavi me! Daj vamo tašku, mako. Ma nikad je nećeš topiti, moja je! Izvini, momak. Vidim da te baka napada. Dozvolim. Hvala, dečko, baš si ljubacan. Idi kući, bako. I prestani da se baviš tim stvarima. Bananamen! Više bi ti odgovaralo ime banana glupak! I tako dva rešena slučaja. Svitala je zora, ali akcija prestupnika se nastavljala. Bananamen je na vrhu zgrade banke ugledao male figure. Sasvim male figure. Dobro si. Završio si, varalico. Ma nisam ja varalica. Ja sam perač prozora. Uđi korak unazad da vidiš kako blista. I, stvarno, evo, uzmi ovo. Hvala. Zar će se ovako završiti? Usamljeni orao nebesa leti prema zemlji užasnom brzinom. Možda će mu vranac pomoći. Baci taj teg banana mene, izvuci se, imaš vremena. Dobro. Ali ne vredi, druže stari. Čak i ni moja super snaga neće pomoći. Čini mi se da je ovo zbogom, zbogom. Dogom. Ne, uhvati se za ovo uže, šefe. Paneta si, vranac. Spasu si mi život. Hajdemo, momci, brišimo! Banda opasnih. Evo ih, tvoji su, šefe. Odoh je u krevet. Nema potrebe da visim tu.